ovo su znači. Hvala. Ok, znači, posle poražavajuće odluke koju klijent može da iznese, postavlja se pitanje koja je emocija vezana uz tu poražavajuću odluku. I sledeće pitanje bi... Ovo odradimo ranije. Ali kažem, nikad nije kasno jer je tehnika koja je u povoju i koja treba da se mijenja da bi ispala najefikasnija i najkvalitetnija za sve. A svi ste vi učesnici u ovoj tehnici isto koliko i ja. Tako da mislim da bi trebalo svako da se uzme u obzir svačiji feedback, svačiji komentar i da se svako uvaži. Da li Napisat ćemo kad u knjizi budemo radili, napisat ćemo originalnu verziju s kojom smo počeli, a onda naknadno kako je ko davao komentare da se uvaži i to. Mislim da bi to bilo korektno i fair prema svima koji su uključeni u studiju. I da na kraju napravimo neki, ono, crtica i finalna najbolja verzija je ta i ta. Ili ako hoćete držite se original, meni sve jedno, kako god vi hoćete. Što se mene tiče, rade i jedna i druga i treća. Sve rade. Samo je pitanje da smo svi uniformisani, da svi imamo isti, da svi radimo na isti način. Eto, to je bila neka ideja. Vidim, neki ljudi koji su gledali video zapise od ranije, vas koji ste postavljali tretmane, tvrde da ima dosta ljudi koji ne rade daleko od protokola, znači baš daleko, ali što je interesantno, iako je toliko daleko od protokola, oni dalje dobiju rezultat. Ili barem tako kažu. Sad, to ne znam. Ja samo prenosim ovo što sam čula, što mi je rečeno, tako da ne mogu da kažem ništa iz prve ruke, jer ja lično nemam to iskustvo. Ja nisam lično iskusila upravo taj dio. Ja. A bilo bi lijepo. Tako da, ja mislim da bi svači komentar bio benefitan i da treba se registruje ko je šta dodao, ko je šta uradio, pa ko bi se napravilo da tehnika bude kraća, jača, moćnija, lakša. To je ideja, jel? Disanja. I to ćemo ponoviti od 6 do 9 puta kako se ti složiš. Je u redu? Ajde, onda zatvori oči. I diši nekoliko puta lagano. Onako kako tebi odgovara. Opusti se. Skroz. I stisni perineum. Stisni lagano jezik na nepcima. I udah. Ok. Da li možeš da doživiš negativne sadržaje i da li ih ima naboja? Da li možeš da doživiš pozitivne sadržaje i da li ima naboja? Kako bi opisala to stanje u kom se sada nalaziš? Da li može? Reci. Samo mirno. Beskonačno mirno. To je sve. Da li možeš da pustiš svoju dušu da živi svoju svrhu? Tako? Možeš sada postaviti bilo koje pitanje u tom stanju i dobit ćeš pravi odgovor. Kada jesi klimni glavom.
I kaži mi, koji je tvoj sljedeći korak akcije koji ćeš preduzeti da živiš svrhu svoje duše? Fokus na unutra. Kako, ponovi mi? Fokus da bude na unutra, ne na vani, nego na Fokus da budeš unutra. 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 Ne vani. Razumem te. Kada si spremna, svojim tempom možeš otvoriti oči. Ovo još malo da ostanem ovdje, možete i da nastavite bez mene. Možem. Ostaniti. Dobro, te ovaj možemo mi pisati na ovaj čat. Samo ti ostani. Da ne mogu. Galerije. Evo, vidim vas sve. Evo, vratila sam se. Dobrodošla. Kako se osjećaš, Tatjana? Opušteno. Vidim, videla sam te na licu i osjetila sam koliko si otišla daleko i opustila se. A baš sam osjetila tvoje stanje. I tako ti je lice otišlo, mišići ovo, jer Bože rekao, kako je ova žena lijepa ovako sad, Bože rekao. Baš tako, ja ne znam, videli ste, ja sam te pinovala, znači na cijelom ekranu si ti, ono, znaš, tvoje lice, Bože rekao, ova tehnika pravi čuda. Pa onda se neko kozmetičara je sad vidi sad. Kažite mi kakav sam ja to kozmetičar. Najbolje. Leša, hvala, hvala Leša, ali da čujemo ove druge ipak još. Koliko je bio man, ja sam uživala samo slušajući te. Imala sam onaj osjećaj da bi te pustila da uvodiš na kraj sveta. Či toliko je bilo lepo i onako pitko, fluentno. Ma, fenomenalno. Tačno sam i ja osjetila nekako i kad su se njeni ti sadržaj ispojili na dlanovima, kad su postali jedno i taj mir i tu lakoću. Znači, predivno je bilo. Bravo, svaka čast. Ima li još ko da kaže nešto? Ja sam uživala. Hvala. Prvi put vidim kako radiš. Shvatila sam da sam nova u svemu ovome, ali stvarno lepo. Lepo vođenje, prijatno. A ja sam u vama iskreno da vam kažem, molila Boga samo da ne pogrešim i ono, znaš, o moj Bože, radila sam i sebi DP4 da se instaliram. Imam neku tremu kad su važne stvari, no je pojma odakle mi ovo. Moram to istražiti odakle mi ovo i da mi neku uradi jednu dobru instalaciju, da ja maknem ove treme. Nemam pojma odakle mi ljudi stvari. A nije se uopšte osjećalo da imaš tremu? Ja, ma ja iznutra imam bre. Ovako ne tu igra. Možda ja to sa ovim sakom sam pokrila, ne se ja sećam. Ali je tovala, baš je bila mirna, ovaj, nekako kad je mirna držala i ja sam osjećala njenu tremu. Ako tebe to tako teklo, ja sam bila skroz opuštena ovaj sad kad si, dok si radila tretman, baš je onako, ovaj, nije se osjetila ta treba. Hvala, hvala. Radila sam sebi DP2 malo, ono, znaš da je ovaj, iskreno. Ja bih samo jedan komentar dala, ono što mi ja primijetila. Kad pitamo klijenta, da li ima misli prvi put?
I klijent kaže nema misli. Onda odmah idemo na onu drugu fazu nakon te. Nema potrebe da čitamo i na izvoru dakle dolazi ta Pa ne misao. znam, ja sam Tatjana, ovo je ispit i ja sam da me na Tatjana ne zezne, možda mi nešto tu bolje ja da pratim ovaj protokol. Ne, Što ne. sam Sigurno, sigurno. tu sam bila ja, što je sigurno, sigurno. Bolje mi je ja da se ovdje ovoga držim što je napisano. Jer rečeno je toliko puta držite se skripte. Ok, da smo privatno, onda je to drugo. Ali sad ovako. To sam ja Da, to. To ovaj. treba ostaje u skriptu, da ako nema misli prvi put, samo da skoči, ako kaže E klijent da pa nema ako misli. vi stavite u skriptu i prihvatimo to anonimno, ja se onda slažem. Ali ovako nije to stavljeno u skriptu, a ja ne znam ovaj ispit. Bolje mi je ja da se držim ovaj. Jel Tamara tu? Nije, nije, neće moći večeras da bude tu. Ima li još neki konstruktivni komentar o tretmanu? Bila jedna pauza, baš i Tatjana rekao da li je internet u redu i ja sam pomisla da li je internet u redu. Nije, internet je bio u redu, ali sam ja osetila da je Tatjana tako ušla Da, duboko. najverovatnije. Nisam tela da je prekidam, nego sam čekala da ona je još uvijek bila u toj jednosti, da ja nisam tela da je prekidam. Da. Znači, da sam je pustila onoliko, gledala gesticulaciju, ovaj mišiće lica i pratila baš ono, znaš, i zato sam je pustila, zato je bilo malo više, ali kad ti uđeš u tome stanju, tebi je tu 3 minuta kao 15 minuta, i ako ne i više, bar meni, tako je svima mislim da je Da, ono. da. Ja nisam htjela da je prekidam, zato sam je pustila da doživi što jače i više to stanje. Da. Eto, to su. Odlično, odlično. Da, tu sam ja pomislila, rekao da nije pošto baš bilo, meni se činilo dugačko. Pa kad si u tom stanju, inače se čini dugačko. Isto je meni tako jednom odradila Slavica Milivojević. Meni se to činilo i ja vićam da nije internetova, ali ja sam tad baš doživela baš svoje duše, ono, baš pravo, ono. Pucale su mi čakre same od sebe i blokade, tako da. Kažite mi, ima li nešto što se tiče tehnike, kako se izražavam, kako vodim, kako... Recite mi, imam li gde šta da poboljšam? Pa to što je Tatjana rekla da si previše držala skripte na nekim stvarima gde nisi trebala baš toliko. Inače, mislim, super si vodila, ali ne treba toliko baš da se rigidno držiš skripte. Mislim, to zamisli što je rekla da nema misli, ti si nastavila dalje. Možda nisi čula, ne znam, rekla je. Jesam, čula sam ja, ali ipak sam ja nastavila dalje zato što sam, ja šta znam, rekao ovo je ispit, bolje je meni da ja se držim ovako kako jeste. Možda mi samo postavlja kao mentor, docent, jednu malu, jedan test. Ali Tako. dobro, mislim, imala si tremu i to Tako sam. verovatno bih i ja Uradite, napravite samo u skripti da možemo i da se složimo svi da možemo, ako kaže klijent nastavite dalje, ja ću se držati toga što se vi dogovorite i što ste napisali. Eto. Mislim, nije loše na početku da se dogovori sa klijentom koji znak će da daje da ti možeš da nastaviš dalje. Da ti da znak da može dalje, da ne bi dolazilo do tih nekih dugih pauze ili ne znam, ono. Jer onda postoji opasnost da može da krene da luta, da izađe iz tog stanja i tako. Nije mi izašla, ona je bila baš u tom stanju. Ja sam htjela samo još malo, možda par sekundi još da je pustim i da ali ona je međutim, eto tako. Odlično je bilo. Ima li još neki komentar konstruktivni što se tiče ovog tretmana? Da, ja bih htela da kažem, meni je sad radila 2, 3 puta. Oseti se, znači, ta razlika u svakom slučaju, tako kad smo tada radili, bila je mnogo opuštenije i tako. Ipak je ovo kao neki ispit, pa držalo se dosta i skripte i tako, ali sve u svemu sve je bilo dobro, korektno.
Čak mogu da kažem da i kad nema tog stresa, pošto se poznajemo, taj glas je mnogo bršnastiji, reči su mnogo toplije, nema preckanja i tako. Tako da, ali mislim pa dobro, sve je to normalno. Kako god da, kad stvarno moraš da budeš onako jako siguran u sebe i nekako opušten da se ponašaš, da otprilike zaboraviš da ispit, pa šta bude. Možda bi to trebali da uvedemo, da svi zaborave da ispit. A ne možemo da zaboravimo. Pa mislim da se trudimo, jel, da zaboravimo da ispit. Radimo onako kako radimo. Ne kako radimo, ti tako i radiš, ali jednostavno samo da u tom smislu da izbacimo taj ovaj stres koji se javlja sa tim, jel? Eto to mislim, znaš, zato kao zaboraviš da ispit, pa opustiš se, pa radiš, pa kako bude. Ali kako imam, bude, da, meni je dobro, njih radilo, bude dobro, super, bude, da, bude fino. Možda i klijentu bude malo lakše kad nije tako po PS-u, što se kaže. Ja imam jedan predlog, znači, za tu, baš kad je ta pauza, možda može da se ubaci samo jedna rečenica da klijent, znači kad je ostane u tom stanju i kad si spremna, to sam ja nekako sama ubacivala, sam videla da je to zgodno, kad si spremna ili kad si spreman, možeš nam reći. I onda ga pustiš i on kad je spreman, on će krenuti pa će nešto reći. Eto to, recimo, tu jednu rečenicu. Da ubacimo, da, ja sam to ubacila. Tako je malo se pokazalo kroz rad da je to, da je to baš dobro. Eto, ta rečenica je baš dobra. Tako da, eto, to je što se toga tiče. Sve ostalo je bilo super, super. Eto. Ja sad i dalje imam tu neku nedoumicu što se tiče klijenta sad, Tatjane. Ja sam to, pokušala da pratim i tehniku i sve. Ako sam suviše pratila tehniku, nisam mogla da budem skroz onako. Ali međutim, kad recimo nisam pratila tehniku, nego sam se stvarno opustila, uživala, definitivno ti znaš kad se sve završi, da li je to tebi sad bilo to, da li je valjalo i tako. I nema veze i baš je dobro što su procesori različiti i tu neku malu slobodnu volju kad unesu u rad, u smislu da se ne drže te skripte baš strogo, je jako dobro, jer nekako procesor i klijent se osete i nekako procesor onda oseti to, pa malo pita i bude tu te neke interakcije, tako da je to taj neka suština treba da ostane, ali svakako ta neka mala sloboda da čovjek može da napravi taj kontakt i kad oseti da treba da nešto pita, pa šta ima veze ako je pitao. Ili ne znam, meni se dešavalo da i klijent nekad nešto kaže i onda usmeri pa da nastaviš. Mislim, prosto ne treba to da budu prepreke, niti da se smatra da je nešto tretman bio. Uglavnom, najvažniji je taj neki osjećaj na kraju da ti stvarno imaš taj osjećaj. Da ja si... sam osjetila, ja sam osjetila, ali što je tu najlepše od svega, da i ja ulazim zajedno sa klijentom u to stanje, izgubim mojamo vremenu. Divno, divno. Što se mene tiče, nismo napravili žiri, zaboravili smo, ali možemo sad da ga... Žiri, znači nema žiri. Pa ne znam, prošli put je bilo žiri, zato pitam. Ma, svi smo žiri. Dobro. Što se mene tiče, sada je super prošla, desetka. Hvala. Hvala. Evo, ja bi par riječi, ako mogu samo, kratko ću. Mirna. Ćao, Mirna. Ćao, Esana. Odličan si procesor, jako je lijepo sve fluidno teklo, super si vodila, držala si se skripte isto kao i ja prošli puta.
Ovo moje pitanje je sljedeće, što ćemo s onom rečenicom uđi u tu svjetlost, jer ja sam je već iskrižala u skripti. Meni osobno to ne smeta i mislim da ni klijentu ne smeta, ali bilo je upitno iza moga vođenja. Evo to i preporučila bi Tatjana, ako se slažeš za sljedeći puta ili da imaš slušalice ili da budeš glasnija, jer stvarno se na trenutka uopće nisi čula. Zato te je sada morala dva, tri puta pitati da ponoviš, jer se stvarno ni u mom slučaju, ni sada u njenom, na trenutke, jer ja znam da si ti u tom stanju i da uđeš duboko i da samo se čuje neko mrmljanje, ne čuje se ništa. Ja barem nisam čula, ja imam slušalice. Evo, toliko. Hvala. Hvala. Ima li još neko da da svoje komentare za salu, za tretman, za tehniku, što god, sad je vrijeme. Upisujemo sve. Evo ja ću. Dobro večer prvo svima. Jako mi je drago da si je sada ti u pitanju. Ja sam tebi radila par tretmana, ti meni nisi i jako mi je žao što nisam stigla na početak da vidim tvoje vođenje kroz disanje, ali jako dobro mogu da te osetim, jer kažem imale smo par zajedničkih radova i šta sam osetila sam tvoju tremu. Definitivno to to kad kažu da nisi, bila si, ali Je, ono. iznutra ja sam, pa ja sam priznala Pa i mislim čak i blokirana tom svojom tremom. to sam ja. I šta bih ja dodala? Da, tu pauzu koju si napravila, ja je radim u trenucima kad uspem potpuno da se povežem sa klijentom. Kad mu Da. zaista dozvolim, bukvalno, ali ne znam kako i ne znam u kom trenutku ja osetim kad je to dovoljno. Ne mogu to da izvedem sa svima. I mislim da je zbog toga jako bitno ovo, Edit, malo pre što je Osjećala, rekla. pa meni je jako odlično bilo taj tretman koji ja nikad neću zaboraviti stvarno. Jedan koji me baš u svrhu doveo svoju. I tu povezano sam sad osjetila sa Tatjanom. Eto, to, et, da, to Kad hoću da kažem. nekoliko... Nekada se jednostavno pronađu te energije i to bude tretman, ono, po Ja. meni vrhunski. Ovo je zaista bio vrhunski tretman i skidam ti kapu. Žao mi je samo što nisam videla vođenje kroz disanje, jer bih voljela da vidim obe u toj situaciji i Tatjanu kako izvodi to disanje. Nisam imala priliku ni prošli webinar da gledam. Ali se nadam da će neće ostaviti taj snimak. I smatram zaista da je jako bitna taj odnos između klijenta i procesora u tom trenutku, propratiti sve što je na licu klijenta, jer mislim da jako ne govori, jako su mu zatvorene oči, da jako dobro može da se oseti i da u tim trenucima možda može i da se odstupi malo od skripte u smislu improvizacije, postavljanja nekih pitanja. Da. Meni se to dešava. Sad, ono, ne znam koliko je baš ispravno. Mislim, sva su ta pitanja negde u tom okviru, ali ne idu tim možda redosledom kao u skripti. Eto, pa ono, voljela bi znati da li se to još nekome dešava i nadam se da to nije neki. Pričali smo na početku, puno ljudi koristi neku skriptu koja je podijeljena u grupi, ja ne znam u kojoj radi tu skriptu, koja nije u skladu sa originalnom verzijom. Što sam doživjela i vidjela sam da ljudi koji su radili tretman imali su mnogo lakše su otpuštili te sadržaje, to je jedna stvar, a druga stvar dolazi do otrežnjenja da ništa nije naše. Tako. A kad ništa nije naše, onda si ti slobodan čovjek. Onda možda budeš što hoćeš. To je neki moj uvid sad. Ja kažem dijelim moj. A sad je ideja, pošto su svi radili tretmane, ja ću da zamolim vas sve da podelite svako svoje uvid i šta bi mijenjali u tehnici, jer ja sad imam još jedan seminar uživo 11. decembra. Ja do tada moram da imam kompletnu skriptu tip-top, bez greške. I sad je vrijeme da se daju bilo kakav feedback za bilo koju promjenu. Da. Pa Da. zato je dobro da radimo ove testove, ove ispite, ali formalne, ovo između nas. I svi smo žiri, svi smo žiri i svi možemo da kažemo Normalno, svi smo uključeni isto.
Evo, Varita, ovdje želim, izvinjavam se što nije što ne mogu upaliti kameru. Pošto sam ja radila na samom početku ove tehnike, nisam imala priliku u ovom prethodnom periodu zbog nekih stvari da je češće radim. Meni je ovdje samo malo nedostajalo više sadržaja. Suviše mi je uopštena validacija. Sve je to jasno, sve je jasno, ali vrtili smo 3-4 sadržaja cijelo vrijeme. Možda upravo izvući malo više sadržaja iz klijenta. A kad pitaš, šta to znači? Ako ti odgovara i kaže nema sadržaja, ne možeš da mu isteraš. Ja, ali šta znači za tebe? Šta to znači za tebe, recimo? Za mene? Ne, klijent. Klijenta pitam. Šta je pitaš to mene? Da, na primjer, tu rečenicu koju izgovoriš, validacija, ovo, šta to za tebe znači? Kako ti to doživljavaš? Čisto da se onda ti sadržaj kasnije pozitivni, negativni, lakše. A može da se postavi isto jedno pitanje koje je još jednostavnije. Šta je još što te sprečava? Još, da. Ima još. Šta ima još? Šta ima još? To je isto dobra stvar. Šta još? Da, ima to je dobro. I onda ulazimo dublje. Već se odbacio prvu, drugu, treću, onda dublje malo i dalje ide i dobijamo barem 4-5 sadržaja pozitivnih, 4-5 negativnih, da bi klijent malo više izvukao. To mi se sviđa, Vahdeta, što si rekla sad. Hvala. Da, pa to je bio razlog što prošli seminar, webinar, koji smo utorak kad smo radili. Ja sam prepala, neće biti dovoljno sadržaja da sam ubacivala sa svake strane. Barem kroz poražavajuće odluke. Nije bitno kako dolazimo do negativnih sadržaja. Bitno je samo da vidimo šta je to što sprečava da se živi pun potencijal. I onda to se piše. Što više, to bolje. Hvala za ovo. Odlično uvijek. Ima li još uvida, komentara za tehniku? Ljudi, sad i vrijeme. Pa ja bih samo još, ako mogu da dodam. Ja volim, recimo, malo da se zadržim i kod emocija. Meni se čini u radu sa klijentima da je to negdje bilo jako bitno. Da prepozna, osjeti ponovo i usvoji tu svoju, jednostavno da je prizna u tom tretmanu. I da je ponovo doživi. Mislim da su mi takvi tretmani gdje sam uspjela izolovati, na neki način da kažem, izolovati emociju. Bili baš jaki. Evo, sada je recimo imala takav jedan tretman kad smo radili. I mislim da je ta emocija baš dala jake odgovore tad. I isto tako, ja volim 2-3 emocije da imam. Yes, ja imam li još koja emocija? Nekako, da. Da stavim malo... Još koji stače, još koja emocija. Jest. Nekako, baš sam osjetila da je jako bitno izvući tu emociju, zatražiti od klijenta u stvari da je prepozna, da je doživi. Mi ti radila pažnje na emociju. I što je interesantno, onda sam ja uveče, kad si mi ti radila tretman s vrha duše, ali izutra rano ustajala na posao i zvoni sat i ja kažem, stani još 5 minuta, kad samo jedno moje srce pa. I to, znaš kako, odzvani ušima. Ja sela, na krevet digla sela. Šta je rekao ovo? Ali cijelo dan sam bila ono, baš treperela ovako, koliko sam ja ušla, koliko sam ja tu energiju, kundalini energiju osjetila. Ma ja sam od tad samo gore bila. Eto, to mi je taj tretman, 4., 5. po redu meni, što si mi ti odradila, koji je stvarno meni promijenio mene i moj život isto. Zato ti hvala. Da, nekada se valjda te energije. Pustila si me da doživim sve to. Zato meni je nekad ličilo da sam ostala po pola sata u jednom stanju, mada to je manje trajalo.
A to je to kad osjetiš klijenta. Ja sam noće s Tatjano isto osjetila. Ali meni je ona tako mijenja lice, zateže se to sve. Bože, kako je ova žena lijepa. Ono, svaki put bilo kom osjetim baš po tome, po tim mišićima, po licu, lice im nekako lepše, zategne se, mlađi, nasmejani, ono, opušteni. Svi do jednog. Svi ko je ušao u svrhu i malo, on je to imao. Baš isto. Ima li još neko neki komentar? Evo ja ću pozdrav svima. Ja sam stvarno, evo čestitam Esadi i Tatjanu, baš mi je bile super. I htjela bih reći, ovo mi se sviđa što je sad zadnje rečeno, to sam ja htjela reći u vezi emocija. Znači, baš ovoga treba izvući još koju emociju i da doživi i reći ono, ajde doživi sad to. Da i to bude onako slično kao u aspektici, jel? Da se doživi emocija i onda poslije još možemo, kad se kaže ove sve sadržaje zajedno, ok, ali baš te emocije kad se izvuče, možda čak u tim emocijama kad se izvuku emocije, pitati koja je dominantna i ajde sad nju doživi. Jer ja sam imala iskustvo recimo u jednom tretmanu tuge. I ja sam sama rekla da hoću sad doživjeti tu tugu jer ona ide van. To je bitno. I onda kad to doživiš, onda tako, i onda ono što si ti prije rekla, Tatjana, šta je suprotno tuge? Šta hoće? Hoće radost. I ja sam zaista, znači kad je tretman bio gotov, i taj dan i drugi dan, čistu radost osjetila, jer je upravo to bilo ta suprotnost. Jel? To je bilo fenomenalno. I zadnji puta mi je radila baš sada kao sad i tebi, tako da je to bilo ovo što si rekla e sada kundalini, evo to je fantastično bilo. Toliko lijepo, ne samo taj dan, nego par dana ono stvarno je bilo božanstveno i stvarno sam osjetila kako duša cvate i šta hoće i kako sam usklađena s njom. I to je ono što zapravo dolazimo do toga sve više i više. Radit ćemo da nam duša procvate. Jer onda mi možemo biti ono što jest. Imamo, dajemo se pravo, jel, biti ono što jest. Tako da fantastično je. I kako si meni mirno, mislim, mi smo inače prije radile, pa se možemo baš nekako kliknuti da to teče, da me ti pustiš, da budem i duže ako treba, lijepo, sporo, divno, tako da to je, evo, svaka čast. Desetka za mene što se tiče. I ovoga, što se tiče treme, to je nebitno. Ti si vladala situacijom i sve si napravila kako treba, tako da to je nebitna stvar, koliko je bitan ovaj rezultat na kraju i ljepota i tebe i Tatjane i baš sam uživala. Okay. Evo, hvala. Hvala. I ja sam htjela da samo kažem što se tiče toga emocije i doživljavanja, da ne bi sad da samo se dogovorimo gdje će klijent da li će odmah, znači kad se pita, kad je iznela Tatjana gorčinu, da li ima još nešto, sad je rekla još nešto. I sad tu da govorimo, doživi tu gorčinu. Znači, samo da budem sigurna da ste razumjela što si rekla. Da, kroz dramatizaciju svih sadržaja, kada se stavljaju dlanove, klijent u stvari doživi nešto, umjesto da ide to na početku. Je li to? Ne znam šta se desilo. Aha, da li sam me čula? Da, ide tokom tretmana, nego znači tu kad se sadržaj stavljaju u levi desni dlan, tu da se uradi ta, eto, nazovimo je dramatizacija, ne mora se preterivati, ali samo da ne nabrajamo, stavi sve to u svoj i sad to osjeti, jer jednostavno ne možeš da osjetiš sva šta si stavio, ne možeš da osjetiš, nego svaku blokadu koju stavljaš da je osjetiš, da je doživiš i onda je staviš.
E, u tom smislu sam mislila. Jer meni je tako rađen tretman i ja sam tako lepo sve preživela. Više puta su mi, ko je tako radio, bilo je stvarno ekstra. Jer ti stvarno doživiš i vratiš se i u tu emociju, u bilo koju tu blokadu, a i osjećaš ono sve pozitivno što ide u svrha duše i tu sreću i ljubav i sve. I to onda kad integrišeš u tom momentu, kad si sve to osjetio, doživeo, stvarno bude ta integracija onako 100%, što se kaže. Eto, to sam htjela samo da predložim. E, odlično, Edi, to sam baš... Uživjela sam ja to sad kroz ovaj tretman. Molim? Ja sam doživjela upravo to što sam rekla kroz ovaj tretman. Da, pa dobro, jeste, ovaj sada je obratila pažnju na to, nije ona preletela preko toga, nije ih ona ređala, ona jeste tu, ovaj, nisam ni mislila da se to sad dramatizuje preterano, nego onako, i ona je i tonom vodila tada, lepo je dala intonaciju, rekla je, osjeti tu gorčinu, baš je onako, ovaj, lepo to odradio. Yes. Ali ime, recimo, neko ko je nov, kao recimo Mirjana, relativno, jel? Njoj bi možda značilo da dobije povratnu informaciju da je to okej, okay, tako da se na taj način radi. Da, upravo su. Eto, to sam te. Hvala. Evo, ja bi još samo dodala, može? Ovo što je bilo rečeno, super. Edit, što si rekla, to sam ja tako doživjela i zaista je baš izvrstan efekt. I možda jedno da se još doda, znači kada se nabraja pozitivni sadržaj, duša i sve ostalo, mir, spokoj, što već ima tko, da se onda još doda ovo što ima klijent, znači ako je gorčina, što je za tebe suprotno od gorčine? Znači da se to još doda. Te dominantne emocije koje su baš važne klijentu, znači da se baš one dodaju u suprotno, da se stave tako da dođe do te jedne fine ravnoteže, da se to može onda lijepo doživjeti i integrirati. Evo, to je moj prijedlog. Da, to što smo rekli na početku, da ima više sadržaja i plus i minus. Da, upravo to. Upravo to, ali kažem baš ona, recimo ako je tuga, pa onda stavi radost, jel? Ako je gorčina, što je za tebe suprotno od gorčine? Slatkoća, veselost, ne znam, razumiješ? Znači baš da se naglasi, jer onda je to, znači ako je klijent doživio tu negativnu, sad on ide u pozitivnu i sad je zapravo ta negativna obasjena pozitivnom i sve je izvrsno na kraju ispada. Evo, to je nekako i bio moj doživljaj. I sada i inače kad mi se radi. Odlično, hvala. Ako želim, evo. Hvala. Hvala tebi. Ima li još neko ko hoće podijeliti svoje iskustvo? Komentar, tehnika, bilo što. Sad upisujemo. Ja ću večeras da napravim neki feedback od svojih komentara. Znači sad su komentari poželjni. To što je Žana rekla, mislim, ja sam to radio kad nisam imao dovoljno sadržaja, onda sam uzimao kontra od onoga što sam imao. Da. Da li ima još neki komentar u vezi ovog rada ili tehnike ili bilo šta? Osjeti to. Osjeti kako se ta dozvola usidrava u tebi. Evo, to je moj prijedlog. Mene je to jako, jako dojmilo kad je Tamara vodila, to sam onako, to me baš onako, wow, koji ključan moment. Ono, tako mi se to svidjelo, tako je rezoniralo sa mnom. Kao, aha, sad sebi dajem dozvolu i pravo da u potpunosti živim svrhu svog postojanja. Znači, finese malo da ubacim. Da, eto to, ako se Tatjana slaže, jer... Odlično, možda samo da isprintaš odreći doriče, pa će upravo tako kako se reklo. Može, poslaću. Važno. Evo, to je još jedan moj prijedlog. Hvala vam. Majda? U grupi to podijeli, ne ovdje na ovaj čat.
nego na hoću, hoću u grupu. I svi ostali koji hoćete, samo molim vas, u grupi napišite poruku sa specifičnom promjenom koju želite da vidite na tehnici. Da. Jer ja ću to do 7. decembra da prepravim. Pa sam mislila da sačekam još i utorak, ne znam koji datum je utorak. Pa onda od srijede da već počnem da mijenjam to kompletno. Znači, utorak je 28. znači 29. bi ja već počela da mijenjam skript. Mislim da mijenjam, da ono bude finalno, da bude tip top. Ne, ja se javljam. Izvinjavam se, bolesna sam. Polažem sljedeće nedelje i nadam se da ću ostaviti. Izvinjavam se što nisam od početka, malo me temperatura omlatila, ali imam iskustvo sa Esadom, tako da Esada sve najbolje, ti si duša koja prepoznaje i osjeća i super ćeš ti da vodiš. Eto, ja to mogu da kažem. I jedva čekam, izazov mi je da Tatjani radi. Koliko se radujem i ja, e sada što ti kažeš imam tremu, ja već sad imam tremu. Ja kažem, ajde da napravimo jedan projekat, da napravimo neku tehniku protiv treme. Pa dobro, mislim, kad pogledam u to, kad malo uđem, naravno, to su neki opet sadržaji, izazovi i okej, okay, dobro je, mislim, što mogu to da peglam. Ovaj, a mislim da ću super da ispeglam sa Tatjanom. Ima, ja uvijek koristim samo jednu rečenicu. Uvijek se obraćaš samo sebi. Da, e, čak sam usvojila, ono tvoje totalno rezonira sa mnom. E, pričam tebi i obraćam se sebi, znači to me izuva iz cipela. Evo, izvinjavam se, neću da se, ovaj, onako sam samoj sebi malo, ne, ovaj, zbog temperature, ali ovaj, eto je sada, super si ovo koliko sam uspela da odgledam i ovaj, pozdrav svima, sve vas nisam odavno videla i koji su radili sa mnom i koji će tek da, i sa kojima ću tek da radim. Već mi malo puca glas, izvinjavam se. Ovaj, ajde, ljubim vas sve, gledam vas, pratim vas. Handicept i brzo ozdravljenje. A, uzela sam homeopatiju, nema veze. Hvala ti. Ovaj, tu sam, nego eto, ovo je bio moment da se samo javim i da eto, vas ovako malo bliže doživim. Hvala vam svima koji ste tu, koji niste, inače koji ste deo grupe, jer sam mnogo porasla sa svima vam. Tatjana, tebi, mislim, tek nešto da kažem. Mislim. Hvala ti beskrajno. Hvala svima. Da. U vaše zdravlje, ova tehnika aktivna, tako da šta da vam kažem. Tu sam bez teksta. Samo jedno pitanje imam, Tamara nije tu, htio sam da pitam. Ko je bio zadužen za pisanje knjiga? Pa zar nije Vesna iz Podgorice? Ne, za pisanje knjiga bile smo zadužene ja, Ivana Knežić i doktor Asip, ne znam prezime. Ja sam isto bila zadužena, znači još uvijek sam, a Tamara i ja smo dogovorile, pošto pišem svoju knjigu, da sve ono što sam doživjela kroz tretmane, pogotovo svrha duše, pošto je to novo, da to sva iskustva onda stavim u knjigu i onda to pošaljem tebi ili njoj. To smo se mi dogovorile. Znači, stavljam polako sve na jednu hrpu, još pišem o tome, tako da evo. Samo sekundu pišem, znači Žana, Ivana, Mirna, Asip i koji još? Asip, to je sve. To je sve. Okay. Ja radim isto osvrt na tehniku, ja sam već i pjesmu napisala o duši i ona ide u knjigu. ja sam duša. To bi mogla ja. Eto. To je to. Ja sam napisala manual, priručnik.
Sjajno. Evo, Ivana je rekla da će se osvrnuti što se tiče da. Kada se duša prvi put pojavljuje, u kojim spisima. Ne, nego sam mislila knjiga što se tiče studije. Kada. Znači, bukvalno se napiše knjiga u vezi studije. Da, ja... Da. Mena su se urađeno, da. E, ja već imam neke, u stvari imam, radila sam, vadila sam i iz 150 tretmana. Sam vadila samo ovaj prvi dio kako se, šta klijent izjavljuje odmah neposredno nakon tretmana. Neki su vadili šta doživljava nakon 10 dana, znači sa odmakom. Tako da imam i te uvide odmah neposredno nakon tretmana i to isto stavljam u svoje osvrt o tehnici. Evo. Hvala. Hvala ti puno na to. Hvala. Ja bih samo dodala moje iskustvo što se tiče treme. Fair je izvrstan i aspektika je izvrstan baš na tu temu i jako lijepo rješava, čak ne treba više tretmana raditi nego možda samo jedan, dva i super. Što se to tiče i nastupu javnosti i tako to sve, ali i svrha duše nekako ima jednu svoju notu da ti zapravo ovo što si ti rekla da se uvijek zapravo obraćaš samo sebi i da si uvijek to sve ti i da onda, mislim, od koga te je strah? Od same sebe. Znači, to je ono. Osuđivanje od same sebe, da. Da, ili osuđivanje ili prihvaćanje na koncu konca, tako da to je jednota. Da smo jednota, samo se to podsjetiti, da nismo razdvojeni, to je to. Da li ima još neki komentar? Majda? Da, mogu ja. Dobar večer svima. Mislim, nemam komentar na tretman jer nisam odgledala, kasno sam se priključila. Samo bih iskoristila priliku i čestitala objema Esadi posebno. Vjerujem da je bilo odlično. S obzirom da smo mi radile, među prvim si mi radila tretman i znam da je možda meni jedan od najdražih tretmana ikad. Hvala. Hvala. Čestitam još jednom i šta da vam kažem, hvala svima što ste takvi kakvi jeste. Hvala tebi. Hvala. Da li ima još neko ko ima nešto da kaže, doda, oduzme? Evo, ja bi samo, žao mi je, nisam stigla na vrijeme da pogledam tretman, ali evo, juče meni je sada radila tretman i stvarno je bilo jako, jako lijepo i duboko i u miru, glas predivan, tako da sam uživala. Eto, to je to. I čestitam. Hvala velike. Evo, ja ću da se javim i ja sam evo prehlađena. Nemam šta da dodam jer to što sam htjela da kažem već je rečeno, ne bi se ponavljala. Divno, divno je bilo, uživala sam, osjećala sam obadve. E sada i pored treme uspjela je zaista da perfektno odradi ovaj tretman. Divan glas, divna osjećajnost, osjetila sam je kako se povezuje sa Tatjanom, kako je doživljava. Mislim, zaista sam oduševljena, zaista mi je bilo veliko zadovoljstvo da ne samo pratim i slušam vas, nego da i doživim obadve. Mislim, zaista komplimenti i čestitke, zasluženo 10, nema šta drugo da dodam. Sve sugestije su, slažem se sa svim sugestijama koje su dali večeras, dale kolege, da kažem tako. I vidim da će zaista biti vrlo, vrlo dobra ta nova skripta sa ovim novim sugestijama. Hvala svima, veliko mi je zadovoljstvo, jako sam srećna uvek kada sam sa vama. I svaki put je to jedno obogaćivanje za mene, jedan stepenik na tom našem putu rasta zajedničkog.
Hvala, ljubimo se, volimo sve. Hvala, Vesna. Ima li još neko nešto da dodam? To je to onda. Hoćemo završavati za večeras? Hvala svima. Hvala, hvala svima i tebi. Posebno sada. Tajani. Posebno. Hvala svima. E sada, polagala, ne polagala, dobila si certifikat, pa ti kako hoćeš. Eto, ovo mi je više bilo za mene i da bude te sugestije da dobijemo. Da. Sugestije su stvarno bitne, neizmjerno su važne. Ne, i svi smo, što kažem, žiri, svi smo tu jedni za druge. Da i kad krenemo raditi sa tim tehnikama, da to bude jedna bum tehnika, da to kažu, au, svrha duše. Da, je stvarno donosi rezultate, ali, kažem, zavisi od praktičara. I zato je dobra ideja da se uniformišemo, da svi imamo idealnu skriptu, da svi radimo na isti način. Jer došle meni dvije osobe koje su rekao su radile kod tri različite osobe i sve tri tretmana su bila potpuno drugačije, da ništa nije imalo veze ni sa čim. I to je bio razlog što sam onda poslušala i ove ljude koji su gledali vaše webinare, koji su rekli da ima puno, puno od skakanja, od same strukture. Znaš, varijacije su ok, male varijacije tu i tamo, dodavanje, sadržaj ovo ono, ali ako se skroz ode od skripte i ako nema sličnosti između dva tretmana koji radi osoba X, Y, Z, onda treba da se uniformišemo malo, čisto zbog toga, eto. Da bi svi bili na istoj liniji, da svi... Ja tako hoću jedno lepo peglanje lice, ja sebi radim svrhu duše i... Da. I onda je to, i onda me svi pitaju na poslu, jesi ti bila kod kozmetičara, što ti radila sa svojim licem? Pa ljudi, reko moji, ja radim tehnike, meni radu tretmane, pa koji je to tretman, o čemu se tu radi? Ja onda objašnjavam, hoćemo i mi, pa hoćete, doći će i vreme i na vas. Da, baš, mislim da. Samo naprijed. Tako da hvala ti za večeras. Da li imaš neko nešto da kaže prije što zatvorimo webinar? E, imam ja. Evo, nedavno sam imala primjer gdje sam istoj osobi radila dva puta tretman. I prvim sam bila izuzetno zadovoljna, dakle isto radim, držim se skripte kao mutava. I prvi tretman mi je bio uspješan. Ja se izvinjam, samo ko priča, ja ne vidim ko priča. Da. Izvinjam. Prvi tretman mi je bio top, ali drugi tretman, istoj osobi mi je bio ono, nje. A isto sam radila. Dakle, sad se ja pitam šta je. Prosto je možda, ne znam, takav dan. Dakle, nisam ja ništa drugačije uradila, niti je ta osoba, ne znam, ali nisam zadovoljna. Isto sam radila. Jel ti podjednak ušlo klijenta i prvi i drugi put? Ne. Da si ušla u klijenta, znala bi što osjeća. I onda bi mogla iz te tačke gledišta ono što oni osjećaju, da iz toga izlačiš sve moguće sada sve. I zato je bitno ući u klijenta. Da je sada ušla u mene skroz. Da, ali eto kažem... Ja sam nju osjetila tokom tretmana. Kažem da nekad, bez obzira, dakle, imala sam i volju i sve, ali prosto... Ja, probaj da uđeš u klijenta. Zato radimo toliko tretmana da dobijemo praksu, da lakše uđeš u klijenta, znaš, da tačno znaš šta on osjeća. I onda kad osjeti šta on osjeća, potvrdi sa njim, ono neka ti potvrdi da to je stvarno to, da ne bude da mi nabacujemo naše sadržaje na nekog drugog. Nego da potvrdiš, ok, kažu, ok, vidim, osjećam neki distress, nekakav, što god je u pitanju, jel? Ako osoba nije prisutna, osjećam da si odsutno, znaš, sad tokom tretmana, da li imam nešto tog sadržaja ili to samo ja umišljam da ja vidim u tebi. Da. Znači, ako ti klijent potvrdi, onda kopaš. Okay. Jer potrebno je da se klijent poistovjeti sa tim što ti kaže. I mora da ga doživi. Jer nekad premda treba da se paziti od klijenata koji su people pleasers, ne znam sve što, hoće da te zadovolje, da ti kažu nešto što hoće da ti čuješ. Znači. Mm-hmm. I onda recimo ti kažeš, vidim neki distress, a da li je to ono što ti stvarno osjećaš, osjećaš, a da, osjećam, znaš, a u stvari ne osjećam.
Ja, znaš, i onda je dobro je da potvrdiš sa klijentom šta je to što taj klijent zaista osjeća, uđeš na njega, probaj da osjetiš i samo traži kao validaciju od klijenta. Imam osjećaj da si u nekom distresu ili da si razvirojan ili da si što god, jel? Je li to slučaj ili se to samo meni čini? Ja bi tako. Hvala. Hvala tebi. Ima li još pitanja, odgovori, komentari? Hvala, Majda. Ništa ljudi, onda ja bih da završimo večeras i mi se idemo utorak, hoćemo tako? Kaže se. Mogu samo da vas zamolim u grupi Viber ako možete da ostavite vaše komentare, tačno šta bi vi konkretno, ne kritika, nego daj savjet šta treba se promijeniti. Od reči do riječi. Znači ja bih mijenjala to, to i to na ovaj način. Ja Tako i tako. bih ga ova samo ovo dodala. Možeš sada zapišeš što sam ja primetila, kad udahneš i raspršiš sve, da odmah toga trenutka ne pišeš, ne pitaš da li su sadržaje jedno sa oba Da, dva. bravo. Da, čekaj malo. Jer klijent u tome trenutku najviše doživljava to stanje. Da. Ja bih smo tu, da, baš kad smo tu ovaj moment, da li može tu da se postavi ono pitanja, da se sam klijent sebi postavi svoje intimno pitanje, ili baš skroz na kraj kad pitamo da li su jednost, da li ima nešto negativno, na pozitivno sada da li ima... A kad si u tom stanju, ništa ti se ne pita, ti ništa. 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 Nema ništa to. To nema ništa. Pošto nema ništa, pošto je u to stanje, pošto si sam sa sobom, Da. I onda da li možeš da odeš u to pitanje, na primjer, da li je tu bolje ili baš skroz na kraju. Da ti nije bitno ništa. Dobro, da pitam. Da je koji odgovor. Kako? Tada i da dobiješ bilo koji odgovor, nije ti stalo do njega. Da. Da, da. Ja stvari nemam pitanja, nego da pitam kako da sa klijentima. To je to. Najbolje sa klimanjem glave. Samo ako može, nek ti klimne glavu, idemo dalje. Da. Ništa, ljudi, to je to. Hvala svima. Hvala vama. Čestitke sada još jednom. Hvala, hvala svima, još jednom svima, koliko vas ima. I lako noć. Hvala. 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 Hvala